Zdravo, dragice i dragići moji, dobrodošli opet kod mene. Ja sam danas jako srećna, ne samo danas, nego ima možda i nedelj dana i više. Baš sam srećna. Toliko sam otkrila jednu fantastičnu stvar i toliko sam rešila jedan veliki problem u mom životu da moram to s vama da podelim. Naime, često mene ljudi pitaju, tebi sve je ono kao, to je više konstatacija, kao tebi sve ide za rukom ili ima nešto što tebi ne ide za rukom. I sad, oni koji mene dobro poznaju znaju da ima jedna stvar koju ja nikako ne mogu da odradim. I uvek se patim i mučim i borim sa time i baš mi je bio problem. Pranje prozora. Znači, ne znam da li je to što sam ja perfekcionista, da ne kažem onu drugu stvar što koristimo, jel? Ili, ali to meni uvek mi ostane neke muzge, uvek mi ostane neke štrafte. Milion špecija sam nakupovala, milion pomoćnih onih aparata, ovoga, ništa ja tu nisam bila zadovoljna. Sve mi to, ajde, možda jednom onako kad se potrudiš pa i odradi posao, ali ovaj, na kraju krajeva to bacim na gomila, mogu da napravim rasprodaju tih stvari, znači za pranje prozora. E sad, ja sam čula za one krpe od Tupervera, što kao bez vode, bez ičeg peru prozore. E, bila sam skeptična, naravno, u početku za to, ali žene hvale. I rekao, gledam ja sad to, ono, meni skupo. Ja mislim da je oko 4.500 da su dve krpe. 4.200, tako nešto. Hoću kupiti, neću kupiti, kako da dam 4.000 za krpe? Mislim, to mi je stvarno mi je absurd. I na kraju krajeva, jedna moja prijateljica i ja se dogovorimo da mi kupimo, pošto u paketu imaju dve krpe, kupit ćemo jedan paket pa ćemo podeliti. I krenemo mi da naručujemo. I skoro naručimo, kad dođemo do one posljednje stranice gde piše dostava 600 dinara. E, tu mi je privršilo se, ne treba mi ni krpa, ne treba mi ništa, bit ću sa prljavim prozorima, baš me briga. I onda meni, gledam ja, tražim okolo šta bi moglo, šta... Ljudi moji, i nađem! Ne možete da verujete da nađem. Nađem krpu! Istu ko Tupperware, ali za 1200 dinara. I radi posao, i ne treba nikakva špecija. I ne ostaju muzge. I ja sam tako srećna, kao malo dete u cirkusu. Znači, kad sam je dobila, bila sam naravno skeptična, odmah ja idem da probam. Ne treba, znači, nikako, ni ono za prskanje, ni nikakav sapun, ni nikakav deterđent, ni ništa. Samo se dobro natopi krpa vodom i dobro se iscedi. Baš ono koliko možete dobro da iscedite. I samo u krug, u krug, u krug. Ljudi moji, ja sam taj dan sve prozore pobrisala, vi sad sam i brisala, još sam se oznela. Znači, tu ide, samo radi posao. I posle kad se pomislim koliko sam ja para bacila na gluposti, umjesto da mi je neko rekao za ovo, i sad ja vama kažem za ovo, ako imate problem, znači, krpa rešenje, ne samo za prozore, posle tog sam otkrila da to... I da imamo mnogo više stakla u kući nego što su u prozor, imamo one paravane u tušu za tuširanje, imamo gledala, imamo televizore, televizor se isto lepo obriše, kompjutere, te staklene džidžabudžice što imamo, znači svanulo mi je. Znači, kad je pokvasite, dobro iscedite i samo kružnim pokretima, nema tu nikakve filozofije, znači, ništa, samo vratite. U početku se stvar ona, pojavi se ona masnoća, onako, onaj masni sloj. Ali kako vi prelazite svaki put krpom, ono je sve manje, manje i na kraju ga nema. I nema štrafti i nema ničega i vi ste srećni i za čas posla. Moram da kažem da odlično funkcioniše čak za ove stvari. Ja jesam kupila ovo za prozore, ali onda sam otkrila da imam mnogo više stakla u kući nego
nego samo prozor, je li tako? Idealno za ove stvari za koje se uvijek svako vata. Čas posla. Naravno, o gledalima neću ni da pričam, znači svanulo mi je konačno nekako ja lepše sebi izgledam. Ne znam od čega je napravljena. Ne sme da se peru u mašini. Nekako mi je, znači šega me podsjeća na onu, ove stare generacije će znati u kolima što smo imali onu jelensku kožicu. U onoj futruli, onako, tako me nešto na to podsjeća, naročito kad je mokra. Znači, samo voda i samo dobro iscedite i brišete za auto, za sve. Nisam htjela da objavim video dok nisam uzela još par komada ovih, da mi ne nestane. Znači, ja sad ovo otkrila i ne dam. Jednu imam u kolima, imam dve u kući, imam rezerve. Znači, ja... Svanulo mi, šta da kažem, vidim bolje kroz prozor. Eto, igrom slučaja hoće se uvek da imam puno prozora u kući, ja ne znam da brišem prozor. Sad znam, krpa je tu. Ja ću vam staviti dole broj telefona na koji možete da naručite. 1200 dinara je jedna krpa, ali ja bi dala tri put više za to, jer ovo je spas i imaću je koliko onih ubrusa, pa koliko onih prskalica. Stvarno je to velika investicija. I ajde, te 1200 dinara mi nije bio tako veliki korak, ali posle kad sam videla da radi posao, rekao, ja to moram vama da kažem, znači ono, 100% stojim iza toga. Jel, nije sad neka reklama ili nešto, jednostavno ovo iz srca preporučujem, ko ima problem sa pranjem prozora i onaj ko nema. Znači, i da uštedite, i da je ekološki, biološki zdravo, da se ne fiksate sa onim raznim špicijama. Samo voda i krpica. I krpa ne sme da završi u veš mašini, ne pere se nikakvim deterđentom, ništa, samo vodom ispirate, ona se lijepo opere, što god, ljudi moji, što god. Tako da, eto, ovo sam preporučila od srca i htjela sam vam pokažem koliko sam ja jako srećna, što sad znam i ja da perem prozore. Uvek sam ili morala neku ženu ili nešto, i da vam ja kažem, i kad mi neko drugi uradi, nije baš da sam nešto bilo zadovoljna, lajt. Bar nisam ja, jel tako? Tako da, ovaj, od danas, mogu da otvorim firmu za brisanje prozora. Krpica, moja preporuka, da vam bude lakše. Sad ovo baš zvuči kao neka reklama. Toliko za sad od mene, znači da nije samo kuvanje i salaš i ovo, čim imam nešto, onako... Važno da vam kažem, ja vam preporučim. Puno vas volim i pozdravljam, a vi ako želite da naručite krpu, samo pošaljite SMS na ovaj broj dole i stiže vam za dan, dva, tri, ne znam ja za koliko, nebitno, ali rješenje za ceo život. Hvala vam puno, pa se vidimo, imam jedno iznenađenje, uskoro, mislim tamo za dve nedelje, imat ćemo goste, poznate goste. Neću da vam otkrivam ko je, ali jedan poznati gost će doći kod mene na salaš pa ćemo se usnimiti za vas. Puno vas volim da pozdravim i pozdravljam, idem da brišem i gledala i staklariju i sve. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.